Sad mi ima, pošto ti ja imamo razne ideje, neke projekte, treba, jedan proizvod će Tijana drži iza tvojih leđa. Ti ne znaš koji je to proizvod, ali treba da ubediš gledaoce da ga kupe. Samo da ugasimo televizor, neće mi ima tamo gledati desno, neće. Znači, gledaš samo onu kameru, ja ću dati neka pitanja, pomoći ću ti da prezentuješ ovaj proizvod gledalcima. Dobro. Da može? Evo. Evo, ono je tvoja kamera i mi krećemo. Mima, da li je bitna boja ovog proizvoda? Pa, recimo da, pa i nije toliko, mada uglavnom bude tamnije ili čak možda metalik, ali... Metalik. Dobro. Ok. Koliko često treba se koristi ovaj proizvod? O, pa može se koristiti mnogo puta. Da li može dnevno, da li, ali može se koristiti dosta puta. Šta za vas predstavlja ovaj proizvod? Znam neke koji su koristili na to. Pa, to je vrsta alata. Ok. Da li vi koristite ovaj proizvod? Da. Da, znao sam da ga koristim. Da li je dovoljan samo jedan ili treba imati više ovakvih proizvoda u kući? Pa, znaš, kad imaš dobar, onda se kaže srećna je kuća koja to ima. Koji su neželjeni efekti ovog proizvoda? Može da krči. Da zakrči. Može da gubi kontakt. Ali dobro, malo ga kucaš pa vidiš da li radi. Da li biste ovaj proizvod poklonili nekome za rođendan i zbog čega? Pa mogu da ga poklonim nekom ko zna da ga koristi, a obično to... Sad konkretno mislim, ako je to alat, onda može da ga koriste određene osobe kojima on služi da se bolje čuju. Tako je. Da li se ovaj proizvod može koristiti u teretani ili na pecanju s drugojima, na primjer? Mislim da ne može ni jedno ni drugo. Ne, jel da? Za kraj, koliko po tebi treba da košta ovaj proizvod? Pa on prosto treba bude dostupan. A sad ne znam oko cene. On treba bude dostupan. Ne znam na što si ti mislio. Ja sam mislio na ovo, vidiš. E, sad ću vidiš šta je iza. To je jedan... Ali... Alan! Ali to je, ali da kucnem da radi. Nije to, mi dorali. Sve što sam rekao, vezano je za mikrofon. Da, tako je, dobro.